One sve zajedno su već investirale. Sada mi s njima imamo klub investitora gde po posebnim temama i po posebnom planu rada za njih imamo neku, da kažem, VIP uslugu, specijalnu uslugu, jer oni to i zaslužuju. Ne samo time što su najviše investirali, oni su mu poslali najveći broj ljudi. Šta podrazumeva to? Recimo, ukoliko postoji neka tema, mi za generalni direktor tih kompanija na sastanku pozovemo predstavnike izvršne ili predstavnike zakonodavne vlasti. Imali smo sastanak sa svim poslanicima iz regiona, dva sastanka smo organizovali, gde su oni mogli razgovarati o tome ko šta predlaže da uđe u zakonsku promenu, znači da na neki način utičemo na zakonsku promenu. Lakšim putem do vlade Srbije. Pa u svakom slučaju. Pored ostalog. Da, i zato što smo zajedno jači. Verujem da sve te kompanije mogu i same da zakažu sastanak od nekog otimu, ali na takvim sastancima se dobije više mišljenja, više je nivo. Dobije se i na težini. Tako je, i onda imali smo sastanke sa ministrima, imali smo takav sastanak i sa Aleksandrom Vučićem prošle godine u novembru, imali smo ministra financija, ministra privrede koji su razgovarali, normalno prvo obavimo sastanak sa svim članicama, posle toga na klubu investitora razgovaraju sa generalnim direktorom najvećih kompanija, gde mogu jedan drugom u jednoj malo rasterećeniji atmosferi, malo i na neki način manje zvanično, da kažu kakvi su problemi u poslovanju.